prvu ATP titulu osvojio je prošle godine u Rio de Janeiro. A nedavno je podigao drugi trofej u karijeri, ovoga puta na Sardiniji. Bio je to povratak u velikom stilu i nakon duže pauze na kojoj je bio zbog zdravstvenih tegoba. Laslo Đere, uzdanica srpskog tenisa, ovoga jutra budi se sa nama. Laslo, hvala ti mnogo što si došao. Velika nam je čast da je to jedan svetski teniser koji, pretpostavljam, koliko si dana u Srbiji, a koliko si negde na putevima i na pripremama. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Pa provodim otprilike 9 meseci na putu, na putovanjima i po turnirima i u Srbiju se vraćam najčešće na par dana samo, to 4-5 dana, ako bude 7 dana, to je baš retkost i uvek se radujem da vratim, uvek mi je lepo kad mogu da provedem malo vremena sa porodicom i prijateljima, ali najviše po turnirima. Da, i kako koristiš to vreme kada si u Srbiji? Evo, hvala ti što si ovako ustao rano, je to svakodnevica ili kako izgleda sportski život kad si ovde, a kako kada si van? Da, mislim, najčešće ustajem tu oko 7 sati, nekad čak i ranije, jer kreću treninzi dosta rano. Treniram 4-5 sati na dan i onda prosto moram rano da započnem svoj dan. Pa kad imam malo prilike, volim da izađem malo, da budem sa drugarima. Sad, nažalost, u poslednje vreme nisam imao prilike i prosto nije se moglo zbog cele ove situacije sa koronom. Kako se to reflektovalo prvo i na tebe i na tvoj sportski angažman korona? Da, pa u početku bilo teško i mislim to je onako došlo neočekivano sasvim. I kao da sam bio u nekom filmu, ali verujem da i svi su stekli takav neki utisak u početku i onda vremenom sam se navikao. Kad smo se vratili turnirima, nismo smeli u grad da izađemo, samo smo cirkulisali od hotela do terena i nazad i tako sam proveo nekoliko meseci sada, pa mi je čak bilo čudno kad sam se vraćao za Srbiju gde sam mogao slobodno da se krećem. Ali eto, nekako smo pregurali taj period i sad se nadam da će turniri da se dešavaju kao što su i planirani. Koliki ti je dodatni motiv ta Sardinija i pobjeda tu i koliko je važno da se u jednom trenutku i vidi taj rezultat? Da, mislim da mi je baš bio potreban taj uspeh. Rang mi je bio solidan, oko 80. mesta, imao sam peh u martu kad sam se povredio u Južnoj Americi i nisam imao prilike da odbranim Rio, to jeste ni da pokušam. Sada si bio najbolje rangiran posle Novaka, je li tako, srpski teniste, pa je onda... Pa tu mislim da je Dušan bio pre mene i tu sam ja već bio oko 30 i nekog mesta. I to mi je baš teško palo i onda još ova situacija sa koronom iza period karantina, trenirao sam uglavnom, bukvalno nisam ni odmah. 27. i nekako ste nas navikli, koliko se to podrazumeva, nekako, kakve su reakcije ljudi ovde, osim što sada svi gledaju tenis zbog vas, koliko je to nekako dodatan pritisak da se vaš uspeh podrazumeva? Pa, meni lično nije neki veliki pritisak, nego stvar je da je naš narod malo razmažen što se tiče toga. Novak, Janko, Viktor, oni su, mislim, bili tu Novak prvi, Janko bio među prvih 10, Viktor 12. I onda prosto kada ste 50. što mi teniseri znamo i svi koji su u tom sportu, da koliko teško to. Ljudima to nekako se ne čini baš nekim velikim uspehom. Ako nisi među 10, onda bolje da prestaneš možda da igraš. Mislim, čuli smo takve komentare i ja i Dušan i Filip koji smo tu oko 20. 30. 50. mesta, sve zavisi. Tako da, da, mislim, teško jer... Da, šta kažu obično ljudi? Da, to je naša percepcija. U stvari, u teniskom svetu, ako ste u prvih 100, vi ste odlični. Da ne pričamo to ukoliko se krećete oko 50. 30. i 20. A interesuju me reakcije tih običnih ljudi, kako oni doživljavaju? Pa eto, prošle godine kad sam išao za Budimpeštu i sad prelazim granicu i tad sam čak, ja mislim, imao najbolji ranking, 27. mesto. I u Budimpešti bio ATP 250. I prelazim granicu i policajac koji je radio me prepoznao i pitao kao, ej, jel ideš na turnir?
gde si krenuo i ja kažem idem u Budimpeštu i pita šta je tamo, ja kažem ATP 250 i on ovako kaže, pa dobro, kao tu se kreće. A ja ono, mislim, dobro, šta da mu kažem, ono, mislim, to je sam vrh tenisa, jeste da je najslabiji među ATP turnirima, ali opet to igra igrač iz prvih 30, prvih 20, tako da... Dobro je da imate bar čemu da se smijete nama lajcima. I evo, da, sad si ovde na kratko, odmaraš, od ponedjeljka krećeš ponovo i gde te sada sljedeći put gledamo i bodrimo? Da, krećem od ponedjeljka pripreme. Imaću 4-5 nedelja da se spremim za sljedeću sezonu. Pa do sad smo imali informaciju da ćemo morati do 15. decembra da stignemo u Australiju, pošto bi usledio karantin od 2 nedelje pred prvi turnir, a juče smo dobili najnoviju informaciju da ne može da se uđe u Australiju pre 1. januara. Tako da to svakako malo menja planove, ali što se mene lično tiče i bolje, jer imaću više vremena ovde kod kuće da provedem. Tako da još ću gledati ova preostala 3-4 dana svog odmora da iskoristim najbolje moguće i onda od ponedeljka krećem full gas. A kako izgleda korona tenis? Mnogi svetski teniseri, između ostalog i Novak, su govorili o tim rigoroznim merama, koliko to zna da bude frustrirajuće. Pa koliko je frustrirajuće sve to što sada se uvodi zbog korone? Da, sa jedne strane smo sretni što možemo da igramo, a sa druge strane jeste dosta komplikovano, pre svega putovanja. U dosta država mi kao srpski državljani ne bismo smeli ući. Onda trebaju nam posebna dokumenta, dozvole, pozivna pisma koja nam omogućavaju da uđemo prosto u neku državu. Onda tu uglavnom bude taj bubble, kako oni kažu, gde ne možemo nigde da izađemo, samo od hotela do terena, testiranja na 3-4 dana, distanca u kafeteri i u teretani i sa maskama, mislim, jeste, baš je teško, baš je teško. Da, evo, spomenuli smo neke naše tenisere, pretpostavljam tvoje dobre prijatelje, i ono što nama, bar ovako sa strane, izgleda da ste vi tako jedna skladna družina, bez obzira što je reč o individualnom sportu, da nekako nema ni sujete, ni daleko od neke zle namere. Novak vam je svima podrška, je li tebi, i kako uopšte ste tako skladni? Jeste, Evo sad smo u nekom zlatnom periodu gde imamo među prvih 105 ili 6 naših igrača, nisam siguran. Mislim da nas je petorica i to je uvek jako lepo kada odemo na turnir da možemo da se družimo i mi se i družimo i treniramo zajedno, idemo na večere. Pa onda naravno družimo se, ja se lično najviše družim i svi ostali sa Hrvatima, Bosancima i onda stvarno nas ima, bude 10-12 i onda tu uvek bude dobra atmosfera, malo zezanje i da, baš imamo sreće što se toga tiče. Ja pomaže to što si iz Srbije, zahvaljujući svemu onome što je Novak ostvario u tenisu? Ima li tu protekcije ili ne? U nekim stvarima pomaže, ali kao što sam napomenuo malo pre, negde možda... Je i teret. Da, da. Hvala mnogo, Laslo, što si bio gost. Probudi se, Laslo Đere.